Andiamo celor la Facciamo tacco? Questo mini spam, eh? Ma dai. Un secondo. Tako sam mislio. Ne, ovo niko nema da kaže, zato što, brate, razumeš kako je to cringe, brate? Kaže, opa, Lazare, jebote. Znam, bolesno. Znaš koliko me zanima kako je? Znaš koliko? Da, valja se tako zove, čekaj mi da mi. Ne, ne lajkaj niti ništa, molim te. Ne valja se tako se žem. Čekaj se, aha, da. Ne, bez taške! Hvalašim se. Bez tačke, ja? A? Bez tačke. Ne, dovoljna crtica. Znamo da kažem ime. I bolje bi ti je što si mi rekao. Ja gledaj. U kucu sam sa tačkom i zašto su mi neki crnci. Slušaj. Čekaj, ne gledaj prvu nego dve zadnje. E, zbogim. A u nisam znao da je, brate, ono. Čuti, čuti. Ja sam mislio kidar donja crta je napaljena. Ko? Aha. Pa, ono. A, lajko, sad ću pomovan. Ajde samo to radi. Čopit ću. Ček, ti nisi znao kako izgleda Miloš. Nuj, kako se on ga znam. Alo, ti si retardiran, što si ga radi jebate? Čuti, pa tebi moja... Nisam, lajko, sad idemo. Prati... Neko se ima. Šta? Endi stream, 5 sekundi briši stream. Imaš, pa rekao bi 0.4 sekunde, ajde da se ne... Čekaj šta si rekao, da si zvarno rekao, da si zvarno ti si. Pa, ono. A, majko je svako sliku pomovan. Ajde samo to radi. Čekaj, ti nisi znao kako izgleda. Uj, kako se ovdje znam. Čidi. Moram, majko je sliku, izvijem, neko nođe. Ja, nisam vajkova, sad idemo, prati, ezo. Ne, nisi rekao ime, alo. Bubi. Pa nisi rekao ime, dobro, nisam si me. Pa nisam retard. A, dobro, ovo ga... Nisi znao, ti je realno znao? Ništa, moj bofofo partner, pa ovaj bre, duo partner od sad. Mislim, sad kad znam kako izgleda, mislim, nemoj se ljutiš, ali najjače. E, ako smijem slučajno da pita koje gošće, mislim, nemoj se ljutiš, ali... E, mi sad to da kažem live? Ne, bez planjera, 0.7. Ne, a što si sad to rekao? A i sam znaš da je Nemanja, brate, 0.6. Kaži mir, 0.7. Nemanja je 0.6. Nemanja. On je 0.6. On, Nemanja, kako može da bude... Koje je godište? Čitaj, Vibro. Moja. Čitaj. Sestra. Azare, ne gubi se!
skači mi bit jedan, bre. Ako čitaš Viber! Neću, bre. Šta si napolio, bre? 0-6. E, si čuo, Sad ću pomoći Viber samo da bi pročitao, sad ću strahero. Jeme, čekaj, kaži mi da me čuješ. Da li me čuješ? 0-6-0-6. Bravo. I ja sam mislio da je Rikuša 0-9 i da je brate Kid, eto iskreno. Da. Ne, tako da pričaš o mojoj sestri. Ne, šta ga izvanik. Idemo tamo gde moja majka skaže. I nemoj to da se ponove boviš. A to je oto. Znači što je cringe. Znaš koliko si cringe? Najče. Ne, bez toga, molim te. I tvoje kuće je cringe. Ali moje kuće je neštačka vazduh. Nije. Ček, ti stvarno nisi znao kako izgleda. Hello? Kako sam mogao da znam? Aj, kaži mi. Ne znam, ja sam mislim vidio si negdje, ja sam Instagram, ja sam mislim da... Da, vidio sam i ja, brate, rekao je, da bre, kako sam zaboravio. Išao ja, brate, ovdje u centar, izašao sam sečanom, brate, i vidio sam je prošao pored mene, brate. Ja onako je, čao, Elena, brate, ona kao, čao. Ej, ja, izvini, rekao sam. Pa šta ne razumiješ, šta ti zove? Ti si, brate, kasanik. Gde s kuće? Vidim ja ovo. Ne, na kojoj kući idemo? Nervira me ovaj PUBG. PUBG, najče. Ali autistik si! I sam znaš zašto, što si moj lik? Au? Šta? I ti si rekao ime 20 puta pre toga. Nisam nijedno rekao tega nekih mislim. Da, rekao si, kad si mi pričao Instagram. Ja ti sve pričam upravo na... Ništa ne znam. Alo, likuj. Znam, idu dva tima. Dobro, dosta... To je jedan tim. Ajde, dosta sad. Igri. Naš? Jel je cringe? Ništa. Cringe je, molim te, stop. Ništa nisam rekao. A, to volim da vidim. Burnley. Vazo se. Meni je to cringe, evo ti nemoj tako. Vazo, o čemu pričaš, nisam ništa rekao. Znam, ali ne vidim me tako kad neko tako se napali na... Tako ište Nemanja. Ništa rekao si bolj. Da, znam. Ali Nemanja, lik... lajkuj svaki me, post. Ja nisam Nemanja. Znam, ali lik, lajkuj svaki post, to je meni cringe. Level 3 helmet. Ne kraj što hoće, bre, kad je pedofil bolj. Propet pedofil. A kontaž, vrate, glupo mi da pričam, zato što... Pazi, ima likovi tu. Ajde, ti ga nabijem. Spasi se me. Nažal sam preživao sada, nemoguće. Help. Ne znam gde sam, ne znam gde lik. Ne znam ništa, ne znam gde sam. Likovi, ja, mene fajta likovi. Ne znam. Gde? Molim ti, preživi. Finišao sam ga namarno. Bravo, ću ti. Hoću da ubijem ovog lika. Da budemo mirni. Ubio bi ga ja kad bi znao da je... NE! Decam! Znam, ali ne znam gdje... Jel kape! Pogledaj kape! Čuti. Pogođen karom. Bravo, čekilam se, čuti. Samo gledaj ako me raša, samo gledaj ako raša. Ne možete ništa, ja ga gledam s kara, a pogodio sam ga tako da on je mrtav ako ovo izađe. Da, čuo. Sve gledaj ću želiti. Onako samo piku, on je mrtav, da zato što ja sam neštački sunje. Da li da ga lutam ovog, da će mi biti? Help. Jesus. Ako mi finiša... Čuti. Ne mogu da vjerujem ti finiš. Ja ne mogu da verujem da sam gubio 0.3 sekunde pre nego što te dovršio. Jedno. Rekao si help, čim sam čuo H, ja sam krenuo. I ne mogu da verujem da te ubio. Jebi ga. Ja nisam ready, dobro. Miš vrlo.
Nemanja. Kaži, Nemanja. Čitaj Viver, please, a molim te, ako možeš, ako neću. Ne. Očekivao sam te. Da, zato što ja streamujem, imam upaljena 10 programa, Viver mi je ugašen, na telefon gledam stream i čitam chat i ti se gubiš, brate, aj pogledaj Viver. I ja sad trebam da gasim sve to da bi pogledao Viver, pa neću. Što si kidar od ove crte napravljena? Zato što si ti kidar od ove crte otpaljena, što će sad... Otpaljena, ništa. Uživit ću, uživit. Ovu grozu, da mi neko plati da je uzem, neće nikad razum. Groza je najbolja puška ikad. Metkovi, morao sam da spusti miš do usta da bi te nasetirao lepo da ne bi otišli metkovi razum. Mislim, možda daje veliki damage, ali meni je zanim. Samo puci, ajde, ajde pičko, puci. Ija. Uzmi MK14 ovaj ovdje, brzo. Besprenje sad, uzmi MK14, besprenje. Koje? Dobro? Taj to, je sad, uzmi metkovi, molim te, besprenje sad, puci. Besprenje sad. Šta je ovo, druže? Ajde, puši, puši lik. Možda treba se regne, kao. Da, klijem ovo kao, možete da se regne. Da, gledaj, da, i kada sam. A, pa gledaj šta ima, pogledaj, ima dole ono da, što se stavlja kao, da. Alo, ne, bubi. Hoćeš da pitam da igra FN? O čemu pričaš? Moja? Ako ne kontaš, brat, imaš autizam. Da sam ti insta od te osobe. Dobro, šta s njom? Hoćeš da pitan da igramo FN Fortnite. Lazare, nemoj da iskoristavaš neke izraze koji su kidarski. Ja predlažem ne, zato što ćemo trebati raditi arenu. Arenu. Pa šta će drugo igrati? Ne znam, pitao sam te, možda si teo i ne znam. Ne bipi sam. Samo uđi na slike, like je svaku sliku, like. Ja nisam, samo sam informovao zato što nisam možda. Ma radi što hoćeš, slobodno. Ono, to je problem. Moj problem, koga se ti bipaš? A šta ću ti kažem? Ništa, brate, šta ti imaš njom, boli tebe dupe za njom, kužiš? Baš jedno. Pa dobro, brate, šta sad, moju sestru 30 pratiš, ja ti boli kičmu, šta? Pa da, brate, ja tebe smaram za moju sestru, imam ja sestru, brate, cijel život. Dobro, radi što ću. Znaš, tačka, kim su oni, definitivno. Si ti. Pa ako mi sada nokaju i finišaju i ubiću se, zato dolazim tebi u usta, da me ne bi finišao. Pa ti ako si novog pobeg umri, nemoj ti povijem ječom. A ječmu nemoj da mi diraš, ali usta može. Zajebujem se. Jadno je baš to što pričaš. Znam, ceo sam ja jadno pričao. Pa ne znaš čim pričaš, znači ne znaš, znači da ne znaš. Jer ti da bi znao, ti sutra ne bi znao. Aha, razumam, izvijem. Ovdje liku ovu kuću susjedno, kod mene dođe im novo tako zemlje. Susjed! Ti rašaš! 0.276 0.356.3 Eti, ugrekljam da dođe mi ili ne? Okej, ne, pa. M04, zato što ne mogu da čujem liku tebe. Zato ne treba mi ništa, ako ti kaže ja bi ti rekao. Kontaš. Razumiješ. Umri kova se, nervira me zato što ga nema. I sam mi si pojavio kuću, ubije mi nabobi mojta. Jel ga nema? Nema ga. Dođi ovo. Dođi ovdje. Sada dođi tu. Dobro. Pa onda ideš pravo. Dobro. Gdje? Dobro. I sad dođeš ovdje. I vidiš ovu kuću ovdje. Da. E pa liki u nje. Evo ga. Pogođen. Dobro. Razum. Vidim rush. Shit full. Basta smoke. Ajmo, ajmo. Da me možda ne bi hitao. U usta sam ti. Šššš, basaš zvuk? Sa! Upadam kao interventno.
sve bit će bolje, ajmo. Slušaj ovako. Još jedan da sam otišao ovako malo mesto, gdje nema luta, gdje nema život, gdje nema leba. Govim, da li me čuješ? Još jedan da odim na mesto gdje nema život, gdje nema život, gdje nema lut, gdje nema leba, gdje nema ništa. Aha, leba, znači hoćeš da idem u neko veliko mjesto, nema problema. Da, ali da nije ovo, da nije ovo. Ne, ne, ja sam ti pinu, ti kako hoćeš. Pinu si. Regali. To je veliko mjesto. Dobro. Ovo, da vidiš gdje se. Da, vidim ti marker, on ti je na sred puta. E, tako sam mislim. E, ajde. Ali, mislim da je to, a može da ti nešto, dobro. A da što će veliko mjesto, zato što već četvrti put umiramo na jebeno malo mjesto, tako da bolje idemo u veće mjesto nego na manje mjesto. I ne mogu da vjerujem da su nas ubili ovi bacovi. Jako sam vrat, da se sam će ti šta je mičvica. Pa skoči sad tu, evo. Ne što si radio, gledaj. Ajde sad skoči tamo, levo. Sedi da vidiš kako izgleda. Otkidat ćeš se. Daći brzo, daći brzo. Ući mi usta, pes. Daći, daći, daći. Uđi mi usta. Usta mi uđi. Sa! Pogledaj, znaš kako ti izgledalo? Autistična puška, slušaj. Znaš kako ti izgleda? Gusad. Ajde, vamo. Ajde, vamo. Ide, vamo. Ide, pored sobom. Autizam ne bira, ne broj, ne diluje, samo izvlači pobjednike. Šta sam rekao? Ne! Ne! Zoom. Zoom. Ezu, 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 ako me pipneš, gej si. Ne, ako me ne pipneš, ezu, gej, gej, gej. Gotovo ćeo. Gotovo će. A što se mi uvijek poručkama vrati u lobby, ne razvoj? Pičkice. Bubi. Kaži se, kice. Smršao sam. Svi znamo da nisi zato što sediš, igraš igrici i jedeš. Aj, vidjet ćemo. Ja čekam u školi. Na špice ćemo ti ja i Nemanja, dogovorit ćemo sve. I sam, znaš, Nemanja, sanje, još jednom tako nešto da radite u školu, brate, ja ću se na ljutim upalim po tri pesice. Šta si rekao? Čekaj, čekaj, prvi, stani. Šta si rekao? To što si čuo. Nisam te čuo, imam šta što slušam. Jasno i glasno si čuo čim si se tako nasmešio, tako da. Okej, opet nisam čuo. Ustaću i borit ću se, eto. Ako mi se borite ili tako našo radite. Ne znaš ga Zonik, ja i Nemanja ni idem u zajednom kopu, tako da ne znaš. A znam, ali sredo ako se tako nešto desi. Neću više da sedim, jel, valjam se tamo, korona valjam. Neću. Ime tamo valjati, jel. Evo, nije da nikog, evo, evo, ne, nije da nikog. E? Ma to sam, to sam treba. Levo sam damage, z, levo sam. Ovako. Zu lepto sam. Evo da kaj. A jebi ga kad sam intelektualac specijalac. Level 3 pancir. Niste pitao. A šta ako si me pitao, šta ćeš onda? Šta ćeš sad? Ali jesim. Imam simak. Čope, čope, čope. Ok, mazar, sam si jedan s argumentima. Ja i Nemanja, kad se tako svađamo, mi barem znamo da rečemo nešto, ti brate... Ajde, rečemo, ajde, ništa, ajde! A šta ako jesi? Jadno ko neko dete treći razred. Lutri ranac, helmet, sve. Ajde, ništa, ajde, kreni neku svađu, ja ću ti odgovorim sa najboljim argumentima, ajde. Znači, započni ko... Čemu? Znači, započni slobodno neku svađu. Znaš koga gledam, ac imam jedan. Nemoj plakati, pizati, mater na mrtvo. Idemo tako, a? Da. A? Šta ćeš sad? Poslije ja kad ti pomenem seku, ti ništa. I šta onda pomenim, ajde, šta sa sekom?
Ti ćeš, brate, se osponiči ono kao i Luka. No. Okay. Osponiči se, ako kažeš što sam treba da kažem. Za? A? Za što ako kažem? Za Veljka, eto. Neću li, definitivno. Snimio sam ovo da si ga vređao. Slobno. Lik će mi prosti. Pogotovo njegovu kemažu. Au, level 3, aha, evo ti. Snimio sam i ja. E, daj mi to, hvala. Alo, e, zašto nemam... Čekaj sad. Sad drži metku je namjerno da imam koji će pušku doneći. 1, 2, 4, mi se to čini. Gde je pancir? 5 sekundi, da čutiš. Uđi mu usta. Uđi ću ja tebi usta. Nećeš. A, naravno da ću. Nećeš, zato što sam ja tako rekao da nećeš. Ali ja sam rekao da ja hoću i šta ćeš sad? Nećeš, ajde dođi sad i pokaži mi gde je pancir. Levo, otri helmet. Rezo. Gde je pancir? Nađi, označio sam ako si toki implantal za zajemce. Ajde, ej, sam znaš da sam nekako znači kutija mrtvo lado na cijelom mapu, otkud ja znam da li to nas prati ili ne. Evo, pa uđeš u kuću i vidiš, evo, ja ću ti još pomoći, dođem sprat. Ako si toliko intelektualna gromada, razum. Da, ovdje se imaš popne, bog. E, veš kako volim, veliki grad, loot i onda idemo i rašamo. E, a sad, ako ne vidimo, obrišem igricu i snimam ti. Nice, obrišem i skidim. Ok, nisam našao ovo, tako da ovo neću ni pokušati nazad da ga nađe kad si debil. Evo, naš sna, e, sad se mi izgleda. Znaš da, moja sestra nije mi sestra, nego mi je tekta. Pa znam da ti nije sestra, Mazar. Tekta, tetka. Tekta, znam da ti tektonska plaća. Ne, ozbiljno. Ne, real sestra. 0.5 0.4 Dobro. 0.3 Evo me, evo, usta, usta. Evo. Udovršit ćeš me, jebim te usta da si me dovršio. Da si me dovršio. Znaš ti ne budu vazduhe, znaš? Znam, znaš, sad ću legnem na krov, na krov od auta. Ima me vlasi. Daj da si za malo, da se nisam odmako dovršio bi me. Jebo bi tu usta. Imam veliki mada kite, ali neću. Daj mi, usta mi daj, daj mi. Usta mi daj. Ne. Daj mi heal. Ali običan. Šta ostavim da lutam, dok nam lutam sve. A dođi u vamo pre. Nemam heal. Zgazit ćeš me. Ima. Dobro, imam 3 energy drinka. Penji sam na krv. Čekaj, ako znaš mjesto. Čekaj, ne mrdi. Prvom bu... Čekaj, ne još. Ne. Ne. Nemoj da se toksiš na gromadu. Aj. Šta je drugo? Evo, neće vozim brzo. Slobodno brzo, ajde, ne, nemoj bipiš. Brzo vam. Dobro, dobro, šalice. What the fuck? Odbasilo me do auta. Ne razumem. Evo sam i real daj veliki metke, da imam healon. Ne. Što si tako rekao? A daj, da li možeš? Već dam veliki metke, sigurno si retard bre. Dam ti first aid i to je to. Ajde. Evo ti first aid 4 komada i ti kad iskoristiš daj mi. Ne, uzmi nazad, eto to ne trebaš. Ajde imam i jedan zut. Daj mi još jedan. Ništa, evo ti se moj heal, ništa. Lazi. Više ga neće ni... Dobro. Šta ima ovdje? Nema ništa. Ovdje. I ociganio. Ovdje. Ima ovo. I ociganio. I ociganio. Da sam sad pukao glavu. Aj, ej! Pokuši da puknem glavu, dim da ću se nokam. Ajde. Eto. Pa nije, uopšte nisi meni tako. Zašto lažeš? Aj sad, rilo sad. Udari mu drugu. Nisam. Toksičan si. Nisam.
gde si gotovo. Promukao sam. Jebe ga, toksičan sam grad. I to mora rekao. E, zašto nemam scope? Sad je duzem motor. Opet nam je usta. Pogledaj što nam je usta. Dobro, zabilozimo. Šta drop? Ne. Rekovi! Stop! Vidim ga! Stop! Oh my god! Jebio? Neću tu padom u fight, znači kempom. No. Ano, nova kill vi. Briga me više. Ti će na kraju se isećeš, samo će ostaviš. Gdje sad ovo? Kidar da mi se da napravim. Io ti gonio! E, možda se zaboraviš? Nemam metkove, bubijem, budi dav. 30 u šanžeru, a ovako 233, tako da ne znaš što si hibušar. Neko ti nije pitao. Yeah. Idemo u Vongnovu, zato što imamo svi stavno. To i doći ne mogu trošiti. Ništa, ajmo najveći fight. Bubili. Neće za... Dobro, budi toksičan. Dobio si damage. Nisam dobio, toliko sam imao od meta. Evo, popijem zadnji energy drink, pa poslušaj ti griju. Co? Multishaking. Neće. Lik, bespravim sad. Mislim da mi nije vidio. Uđis. Full med. Gde je? Evo ga ovde, bacu granatu. A ne da mi je u usta bacio, ja mislim da mi je u usta bacio. Gdje bežem, zu? Ajde, beži. I znaš kako ću ga ubiti sad na pičkarski način? Tišina sad. Ne može, a? No, no, no. Neće se ovatiš. No, no, no. Usta sam. Presim. Presim, idem. Tišina sam. Ajde, pripremamo tamo da odemo u neku kuću, brzo. Prati me, uđi mi u facu. Ubit ćete, oni su tu, oni su no, tu. No. Ne, a, ok. Dođi ko mene. Dođi ko mene, e, zauzivamo auto i bežemo odade. Dođi po mene. No, stojam da ne čuju. Vozi. Za... Svičam pozicije. Ođe, da čekam ovde ko pičkica. Ne, bijeku. Vozi. Vozi, ne, hibišam. A, evo ti kurac. Odmah, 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 stop! Najgore kuće ikad. Evo ovo, ovo je bolje. Tišao sam trekano. Dobro, nemam niko. Ovako, uzijem ovo ruke. Likovi usta. Gdje? No, ti išli auto. Ako nisi čuo auto. Ne, nisi čuo, bez problema. Tebe igrica u minusu. To jest, ne u minusu, nego ti zvuk u minusu, to ste nekako. Gdje ideš? Ne, zvuk smanja, nije mrzim. Koji kurac radiš ne? Zato što mnogo je sranje kuće, idemo u bolju kuću. Budi li me sad nokav? Lazer, ako nisi nokav, ima ja neće ni treba. Evo ti 4x. Evo ti 2x, evo ti rava 3 helmet. Pogledaj ovo, molim te. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Ne, seri, ko je sektor? Evo ti 4x. Čudi, auto? Gde? Kod nas, ali ne baš usta, nego kod nas blizu. Ovdje u ovih igraca. Dobro, dođi uvijek. Dajmo ih. Ne puci nikog. Čuti, nisam mrtav.
Ima kampove. Jesu oni u naš grad? Da. Aha. Da. Rekao sam. GG, ja jedino što imam za brzinu je... Mini 14. Koji puca metak po metak. Hoćeš da idem u susedu kuću? I ja. I ja bi rekao ne. Ne mogu da pojavim. Jebem ti mater Jovaniću. Ima je nekito. Kako te hito kroz zidu, majke ti je? Jebat ću mu majku sad. Krvom. Isključam lightning i jebat ću ga sad. A pogledaj ovo što njih nema, gre? Gdje su? I mnogo lov, mnogo lov, mnogo lov! Pusta su nam! Evo ga, mamicu mu jebe, mrtvu! Aha, vidim ga. Že pucaš? Nećeš više. Koliko smo mi imali lošu poziciju. Hajde pobegnemo, 3-6 ovo sad. Ne hebi se uveći da. Lazer, prati me. Dobro, evo, kapitane. Prati me. Usta ti ulazim. Sam. 3-4 sad. Šta radiš? To je to, ezali smo. Pobegli smo njih. I to je to, sad idemo vamo, dođi. Sad samo bežemo, ne mogu nas vidjeti od kuću. Iku 300. Pređemo ovu kuću, vamo jeza. Priznajemo lošu smo poziciju, ako sad preživimo mi smo GG. I ja. Hoćemo kurac moj lepi. Gdje je zona? Moramo dobijemo, znaš da moramo dobijemo toliko da imamo uzemo ovaj auto. Ako uzemo ovaj auto, mi smo vidjeli. Čekaj ih tu! Slušaj, čekaj ih na snipe ovdje. Oni će su servima i uzemo auto i ima pobegnemo samo. A, ovo kuće. Zona nam nije usta? Ne, to nije u zoni. Hoćeš ovaj auto da uzme da idemo u zonu? Nema nam druge. Čujem auto. Ajme ga tamo skoro se. Dođi mi usta. Idem ti usta. Pancir, čujem ga kako krcka već onako, čujem ga na ušima. Lazim. Mora pređemo most, mora pređemo one likove, mora pređemo i ja. Ne moraš. Nema šanse ću idem kod one likove. Šta se hibe ćeš ovdje ti zo... Ne da li mi usta zona? Gle, nema zona usta stvarno. Zašto da se pohibe? Ali mi nemo de, mi nemo de, mi moramo... Eto tu, eto tu, eto tu, eto tu, eto tu. Eto, pa da. Šalim se, idi u kesel. Pa makar ušli onim likovima usta. Ne, nego će idem u ovoj kući vam. U Vonova. Znamo sve mjesta da je. Dobro, budi toksičan. Omogao. Omogao. Ne seri. Ja se tu radim sa bugijem. Tu hoćeš? Ajmo. Likovima usta. E, na vatri je ranac. Drinkovi. Prođi. Pa kad je neko toksičan je. 8x. Znaš da mi koči, da krenu da mi koči igrica? Jel zato što mi se uvijek... Znate, ima jedan čovjek ko mi ne koči, a to sam ja. To je to. Vidjet ću poslije što je. Aha, zato, nadaš to. Zašto sam oko 143 FPS-a, ne 144. Dođi vamo. Moram pokušamo da promenimo ko će dođi. E, sad me bole oči, zato što previše dobro radi. Dođi. Zadnji put da sam ovako nešto pokušao. I ja, jesi tebi čini da ovo kuće nešto što je kisonik? A, mislim da su to likovi nožak. To su ovi bili, bre. Baš zato što si ti rekao. I ja, pogledaj ovo sekta pušaka.
šta bre? Smukić, Pukić. 600 minut činova. Tebe sam čekao. Ne zapravo, 600 ću stavim za ukras. Panciruša mi treba bolje neka. Znaš, nešto mi je sa Streamlabsom, ček se. Zato što, kad mi Streamlabs upaljen, baš onako kreće da laga. Meni upaljen stream na telefon, sve repo radi, sve repo izgleda, mačka radi. Znaš šta neće, meni radi bolje od tebe, ali meni jednostavno smeta kad mi odjedno malo zakoči tako da. To se zove kiselnik. Da čuvam, da čuvam. Šalim se. Ne, ovako ću da radim. Aj, ja ću ovako. Sa! Ne, ti stoj tu! Ja uzijem mini 14 gdje smo, gleda s penicom. Čekaj, da li znaš da je ovo ista kuća kad mi nesu na ti, kad su... Da, ti si ovdje bio, da nas kakva ovdje. E, pokaj, jasno je mordi, ili tamo gledaj. Zamisli opet mini stane na ti, zamisli opet mini stane. Ne, vrata, s tobom se ne možda pravi plan, ko te je vidi tamo gdje hoćeš. Uš! Vrata da zatvorim. Gdje ja stojim? Snajper, ide gdje hoćeš, samo ovo ja držim se bez. Evo ovdje. Čak i mogu da... Da mogu i da pucam šta mi što. Ako nam bude drop ustav... Neće. Pancir mi krcka. Ko imaš? Ovo je vrdova. Znaš šta, rizikujem se za brata mog, drži. Daži vam, uzmi ustav. Uzmi vam. Ne. 3 sekunde. No. 0.3 daći ti. Ne, zato što imam revo 3 kategu. Imaš i ti, tog se čas. Da, evo ti, ajde, daži vam. Nećeš? Šta? Ja se treba popitati. Uzmi level 1, bre, jebote. Zapravo si upravo ovaj samo što mi ne krcne. Evo ti. Tako da reši, a? Če je nikog ti bio? Idem se. Zonica, ponica. Čemo? Snajpe će te. Usto sam se, znaš? Vidiš mi nešto neca. Znaš. Jesi rekao zonica, pon... Ne, rekao se zonica, ponica. I samo jedno se tiho. Još je nije suzilo za ono, što se hibiš? E, ti voliš da budeš nešto što ti svojim ekipom. Lik, omaga! Ne puci, ne puci, zajebi ga. Mani ga, mani ga, ako nije usta, mani ga. Nije, dobro nije. Mani vam. Gledamo zonu, gledamo zonu, ako nas usira bit ću treći. Išto. E, znaš ti da smo mi deda koji zove na drugu stranu, mora pređemo pod hitno. Moramo mozda pređemo, ovoj ili ovoj. Što znači da... I ja. Pustit ću te da vidiš isto što ja vidim. Ovo ga! Pustit ću te da vidiš, aj razgledaj malo zona i tako te stvari, hej. Nema ništa, kuće. Na. Dalje. Nemamo auto. Ne. Mora pređemo most. Ne. Ne znam, kaži mi fest, moramo u zonu. Pa prvo imamo auto, mora pređemo most, kao treće, 24 ljudi. A, zonu. Tako da ono, džužus. Da li da uzim auto? Ne znam sad. Ne, nego će imamo peške do most, zona će nas pojeda 6 puta. Sve ja to čuo, usta da mi je liko. To sam ja. I sam zašao džos. Znam da sam auto parkirao kod vrata neka. O, nisu kesel. Kjeviti. E, znaš, sa auto sam se zakucao neka vrata, ali ne znam u koja. Gdje je auto, Mazare? Ne znam. Evo ga ovo, značaj mi na mapu. Gdje je auto? Ustalo mi bio. CTRL 4, ajmo, sa srećem, brate moj. Ulog. Što je ovako? Izađi na prvo drvo koje vidiš u zoni. Zerom. Čuti. O, znaš što ti kuće? Moramo dođemo u zoni, nešto kako puti imamo mi sad. Ovdje ćeš da dođeš, što se nema ništa. E, si čuo? Ovdje ćeš da dođeš na moj marker. Okej. To je li ništa?
Prekrat sam to čutio. Ako ovo ne uspijemo, mi smo dead, jer nemamo ništa tu, znači gotovi smo. A ako uspijemo? Ako uspijemo, ja naš kopću budem sreći. Za mi stvarno uspijemo, a nikud da nas ne pucani ništa. Da su imali oni auto... Jer vidiš isto što imam, majme samo to kaži. Da nema most. Da je po jedan most. Izlazi iz kola. Znaš da će mi umremo. Pipin kjer rodno. Ne mogu da verujem. Znaš, ne možeš izvadi pušku u vodu. Ja sam dead. Ne mogu da povjerujem. Promeni mapu, daći ti 0.3 sekundajci, moj dobar sam tako 0.6. Čekaj da to vim kreditovi. Da exchange'em. Okej, nosi ti ovo. Ne, ja sam ready kliknuo. Tač se zna da će se odesi. Kliknuo sam ready srčan i tač se zna da će da nas ubaci isto sekund. Da. Ništa igram. Zamisli ovako, no skin me dovede do pobjede. I onda snimim se kao no skin. A namjerno ću sad umre na lendi. Kako sam se iskrivio? Gledaj ovo. Pinuo sam ti mjesto da ne bude da ti nisam pinuo. Alo, slušaj, pogledaj što sam se iskrivio, gledaj sad. Daj mi usta, usta mi oči. Da vidim. Gledaj sad. Pa pogledaj mene. Ti si još gore u kritičnom se stanju. Moj vrat izgrio se k'o da nema rebra, jevo da je buri. Omega, cash out sam te, omega, umri. Ože mi kaže, ti jebeno nisi video mesto za lanci. Raj jedno sa i sve snage. Tata mi spava i zamiče mi kičmica, mičmica pa posle da plaša 3 vojene, ne? Mislim znaš da će te šitati pa ćeš ti izdiraš kako se, izračeš se kako god. Ne. Ok, nema problem. Kako si mislio? Nisi. Nego kako sam mislio? Onako. Nisi tako mislio. Neš jače, gdje idemo mi? Mi idemo ovom. Kill my baby. Može mi kažeš da pored onakih mostova ti nisi mogao da budeš jedan most koji nije zona? Ne, jedna ga je zona, to je kao prvo, kao drugo, nismo mogli, mi smo bili dole. Trebali smo gore da budemo da bi se pobjeli. A ne, znaš što neko, pogodiš tam. Što? Onda si traži auk, pa ne, to si mi, aha, to si mi pričao. I onda si rekao, gdje auto, dok ga nisi našao, mi bi x puta pre... Šalim se, nisi tiknio. I mislim da ćete da kažeš na kraju. Niko vam u kuću, u sredini, u kući, sa desne strane, je lik, da posle bude... Šta? Ja sam da odsečeš. Hoću da ti kažem šta imam. Znaš šta imam ja, kurac usta? Imam i ja vektor. Jel je kuća, ne može da suđe kroz prozor, može da suđe tačno na zgradu. Usro me je, kao niko nije usro. Lebro, 3 helmet. E, pa sad ga neću pucam u glavu, nego ću ga pucam u dupe. Samo čujem metak po metak. Nije imao lebro 3 helmet, nego lebro 2. Razočaran sam u životu. Uzavljaš. E, to je to, ja ću to. Lek mi ostaći ti? U krakljenu. Mislim da je možda i dublji.
Dolazi. I sad ubio mene umjesto tebe, gdje sada? Gdje? Čuti. Džaba čučiš kad sam ti ustao i ja hodam, tako doma. 1 do 4 može. Rezum. Bežim, upuđu. Knock it out. Muči ga sad, muči ga, onako pukni metkić po metkić. Ne mogu! Podići me! Gledaj ovo! Ja sam te hrčet. Sa... De, hoće ga mučim. Nogam. Pa ničim. Lik! Teammate! Ga on to poneo? Ja, ga on ga je vajlo, on je kod njega čak! Udivaj ga. Usta, meni, help. Bravo, gdje je drugi? Level 3, level 3, level 3. Šta? Armor, level 3. Nič kod mene. U kući 100%. To si ti. Lek mi ostao. Idem. Lazare, predložio bih ti da upališ live. Šta si radi? Predložio bih ti, ti kako hoćeš. Šta si radi? Ugrkljan mi bio, pogledaj, dođi kod mene. Pogledaj, ovdje je bio lik. Ja odavde, i ja. Dobro, čekaj. Ja odavde, ulazim u sobu, lutam si ovdje, lik ovdje, pucam, ispromašujem me sve, ja gubim. Allah. Lik, nokali me. Drži, ja unapred znam da će me nokali. Da finišam odmah, znaš? Nećeš. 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 Jebaš ti pomiriju. Kroz to se ne možeš potrebiti. Revive, rez. Odatre, odatre, rez. To. Evo ga, idu. Ez, mame, ti ga nabijem. Ti će da lišavaš odmah. Evo ti kurac usta, onako duboko. Dobre, ez, ti ga nabijem. Ti ono šta, ti u napred. Pa to, deca, pusti lucu da ti nabijem, mi ćemo se. Ez, bre. Usta si me, jebem ti mater baš. Ma, da kite, veri kimo. Da si mi luto, aj za, brate, livo sam. O, ma ga, nisi valjda to radio. Nemoj da ti mi nisi dao velike mada kite kad ti dražem. Evo ti medkit zato što imam 6 first aid-a. Kako se misli? Sad. Koji pancir imaš? 0. Level 3. Ima level 3, mali si čorav. Ja imam level 3, nemoj ti jeste govna i da me napadaš odmah. Zona ne da nam je usta, nego nam nije usta. Ah, bit će dobri klipovi. Uskoro. Military vest može, paše. Imaš da mi daš možda igrom slučaja 9mm. Aj se slušaj mi. Znaš koliko sam gladan, ali ako hoću da smršam, ne sam da jedan. Imaš 9mm. 9mm? Nemam pa ni tad. Dok se sitit. Znaš šta da radim kad sam gladan? Baby, glavo. I koliko cute. Evo, šta? U glavo. Kjo to ono za neka štala neka mod? Šta sam rekao? Ako je moj... Likuj! Likuj! Nemam ništa za dinu. Bežim. Puko me, ne mogu da verim. Napali me. Ja ne mogu da verim. Ja ostao sam sad bez reči. Svakom u čast. Bori imaš. Nemoj da mi... Daj mi metke, usta mi ga baci. Veliki. Nećeš? Gde si? Ne mogu, ne mogu doći do tebe, stani pa me. GG, zadnji put da sam pikao. Slušaj me, bežimo, ulazimo u kore, nikad još se ne vraćam, nisi mi čuo. Hitam. Imam smoke, bacam smoke. Bacam ti smoke, ha? Nemam smoke. Bacam sam ja. Imam. Bacam ti shadow, nusta. Bacim.
Usta, pa ću na nogu. Hitam, omoga, nogolom. Bežim. A, vidim ih obojicu, jebaću. Iku šesto, dođi ka menem. Čuti. Dođi ka menem. Čuti. Dođi ka menem fast. Nogolom, znaš koliko low lik? Nisi svestan života. Dođi ka menem. Čuti. Nećeš mi ubiti niko, bre, čuti malo. Dobro, ja imam auto. Ti kad hoćeš dođi, ja sam auto. A ne za te pičke, dakle? Ne znaš, pičko malo. Dolazim po tebe s autom. Hitani, ne znaš koliko. Rašamo ih. Znam. Ne zanimaj, rašamo ih. Usta ima, ne uđemo. Ne? Dobro. Ne, ne kloni mene hita i ja ću da pušim kurac. A nećeš i dalje da mi daš med hit, ništa? Nećeš ako hoćeš ući u live, ako nećeš ne moraš. GG, Arta 4, brate moj, Zašto? Zato što dođi ko mene. Neću više, ovo počinje mi nervira više. Evo, usta sam ti. Pogledaj. Čekaj, med hitam sve da me ne bi ubili. 3, 2, 1. Pokupim smoke i ovo. Šta si radio? I pogleda, auto se nabio tamo, viš gre, i ne možeš ga izvojiš. Ne možeš? Bro, za tebe imam ovdje novi auto. Za? Maj, vozi taj auto, brzo. Kako bi mi jebao majku sa dojima. Skreći desno. Tamo su niko, nema veze, slušam tebe. Bolje bi ti bilo slušati mene, zato što idem u zonu. Sa! I jo, ja ću izginem. Ja sam već izginuo. Da. Uspravio sam te. Tako da mi hvala da mi kažeš. Nek' si želeći. Pa. Malo sam se pokubio sam. Gledam ovo, ništa na auto mi ne reaguje. Gotovo, djeca, gotovo, znači. Sanje kuće, nikad više ovo se neću vratiti, ajmo dalje. Ajde da tamo ovo mjesto. Nemam ništa. Dođi vamo. Neće da otiš na nalaze, ajmo, nula, sve. Jesi meni to čini jer ove kuće nemaju prozor? Au, bolje da nisam ušao. Ja odu da lutam ovom, moram, makar me nokali ili ja nemam lutku. Nemam pancir, kamoli, znaš kako... 56 ako nećeš dajim. Čujem više na oku vidim kako krcka onako. Neš jači. Da, moj pancir kad nema... Ajmo ovaj veliki grad, ajmo ovaj veliki grad. Nije kao da sam pošao već imao. Nije otvrno. Kalaš može. UMP mrš. Drink može. Sve može. VSS. Mrš. Treba mi 5.56 pod hit. No, drink. I meni. Ne, lažem. Treba mi ovi za kar. Dobro, odi na treba što smo puti. Još imamo ovi. Za kar ti treba, evo ti 40. Da, naš sam, sve imam. E, sad mi trebaju healovi i pancir. A gdje ću naši pancir? 5.56. Ok, sad ću daći. 7 first aid kit imam. Samo ide neki pancir, ja ću biti najzahvalniji dete na planeti zemlji. Evo ti drugi full. Pokupi 5.56, moram ti donesi. Dobro. Vaš kapetan je. Usta ti je bacio. Ima 116 medika, u usta ti obacu. Stani ovdje, reci me za. 116? Da. Oh my god. Sad, tišina bi se regardam. Okej, ovo će mi kaže da imamo zonu usta, uzmi ovo. Okej, uzmi ovo. Tišina sad. Prati me, znači ima da se krežiš kako ja, tako, znači idemo sad povijek. 5 sekundi imaš da mi daš skup. Lik? Nemam skup. Auto? Uđi mi usta. Čekam ih ovdje. Evo ih. Da. Znači, prati me.
Vratim te. Erik, uzmi kar. Pazi, pazi, pazi. Drži me, čuti. Ajde, vratim te, ti si pametni. Vraći nas, zašto ne znam da su. Aha, sad se pojava ovamo gdje se će sobi, gdje se ovo? Pratim te, ustati ulazim u Grkljan. Drugi auto, prati me! I ja, go. Usta sam nam. Kar čitam. Stoji mjesto. Čisto. Smiluj se na jedno mjesto, dođi malo. A leđa. Daleko su. Beži. Beži. Ustav, beži. Ustav. Ako mi dođeš, ustav. Nisam se vatio. Omaga, omaga. Pa ničim. Liku mi ustav. No, dead. Dead. Finišaj odmah, gdje drugi. Uđi mi ustav, finišaj ga, uđi mi ustav. Usta mi uđi. Umre odmah. Da. Zatvaraj vrata, nemamo što mi da tražimo tamo ako je umre. Da, prati me. Da ga lutam? Ha ha ha, odmah smešao sam se. Uvijelo me. Ko je bacio to? Ne, ja. Penji se gore. Da me ubije! Dođi k mene. Da me ubije? Prati me. Smeša sam se. Ca! Fu! Ti će leti. Samo ti beži da te ne finiša, hoću. No, tiši ti! Bravo. Samo što ga kažem. Dajem ti full medkit. 3 sekunde. Drži. Pusti mi loot, ja idem lično po njega. Umri odno. Da, ubio sam u timita. Jebote dan. Da, to ti kažem. Molim to, stavi mi barem neke pancirane što nemam ništa. Svako, uzimam samo painkiller. I level 3 helmet. I... ništa više, evo ti se, ne, šta sam uzel, šta sam uzel? Level 3 helmet. Samo level 3 helmet, samo toliko si mi uzel. Hoćeš, izvini, moja greška. Koja je rovoda? Jo. Uđi mi u Grkljan. Idemo ponovno za loot. Idemo u zonu. Gdje što ono, brate? Evo neko sad mičnicu, kičnicu. Pa nećem, evo ga. Brže. Ulazim u kola, idem u zonu. Dolazim po tebe. Smoke! Molotov! Medkit veliki. Bacit ću nešto, čekaj, stani. Ova. Šta ima od puške, šta ima od puške? Ne znam, ne znam. Imaj flare gun. Imaj metkove! Pucaj ga. Pucaj. Pucaj flare gun. Čuti, rundam najbrže moguće. Beži u kuću onda. Pukni prvi zemlji, beži u kuću. To je to, beži u kuću sad. To je to, rezervin. To je to, rezervin. Blim u kola sve vreme, znači. Imam 11 first aid-a. E, me čuješ šta ti pričam, bre? Da, za isto, imam veliki metki, ti imam. Da, sve imam, samo tišina sad. Trackardom, no life-om. Tišina. Evo ga, avion, usta nam je. Imaš neki skop, imaš neki skop. Imam, evo ti, dropa sam u bruzer. Bombe, mrtve. Gdje je?
Trix, može. Zona! Zona se kreće, zaz naprijed. De, on dok drop, on dok dođe, on dok dođe, oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh da, on dok se iđe, mi smo dead. Hoćeš da čekamo, ništa, čekamo ga dok nam ne usta uđe. Bomba mi je usta malo. Brže. Pa ničim. Pa ničim, imam, uzmi onaj auto i 3 sekunde dozvaš. Ja se pripremam. Hoćemo da ga čekamo, što ćemo da radimo, tvoja odluka. Sve na tebi sam. Gubljenje, Lazare, dođi ko mene, nema ga ide, nema ga ništa, dođi ko mene. Ide, evo ga, usta nam je drop, šta se gubiš, samo što nije sletao. E me spraš? Da, evo ga. Dođi ko mene, idemo polako naprijed. Ček, pijem, ne, Pinkler. Sve pijem. Gde, ja ga ne vidim. Evo ga, na nebu, uzijem ga. Pijem. Gle kako to... To je stvarno usta nam je. Uđi. Ulazim. Okej, ovo je bilo za prilično, Ezo. Gdje li idem, označi mi. Ne znam što da radim. Ti si retard. Ajzo, to je to, Alta 4. Ako budemo sad umrli, Alta 4 do kraja života, brišem igricu, snimam ti. Ne mogu da verem. Daj mi neki killer, neki pain killer, nešto. Evo ti, drobno ti, Gustav. Sorry, brate, moja krivica, jebi ga, život, life. Šta reće, ne puši ti kurac. X. Krik će X. I trči. Mater ti jebem u pičku! Jebem... Sad sam se ja izavirao. Sad sam se u autore, ja ti zapisujem dokument. Dokument da nikad više neću da sedim u auto. Snimaj ovo da nikad više auto. Ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem da se ovo upravo desilo. Ne, ja sam van pameti upravo. Voj se tu kuću. Voz u zonu? Tišina. Ovdje. Okej. Ti skonde. Ako nas sad ubiju, ja ću izavirat baš puno. Znaš koliko ću se ja izavirat, nisi jedini. Jedan auto smo imali. Znam da su imali, znam, brate moj. Ali jebi ga, znaš kad imaš rupe na mapi, kad ne možeš gdje da izađeš. Nema ništa. Što se dešava? Ne može se voziti na ovaj red, ne može reći ništa. Wow, kako je retarirano, glupo ovo usrano. Gle, tri kretice crvene. Znam, tišina i vozi, jebem ti potomstvo. To. Bliže smo, ovo kuće desno. Ne, sorry. Lebo. Tu. Dođi kod mene, imam ove cene. Znaš, lik! Ja sam chill. Znači ko mene, bravo. Čuj me. Beži! Ma, jedi mi govno, Ivanović. Ma, teri se kroz Ivanović. Ma, mrš, jedem ti mater, stao si na prozor, ne mogu izađe. Ma, mrš ti u kurac.